Prva akcija čišćenja i uređenja naselja organizovana je u naselju Milatovac u vikendu za nama. Uprko sezoni poljoprivrednih radova i lepom vremenu, veliki broj meštana odazvao se akciji, želeći da svojim učešćem doprinese što boljem i lepšem okruženju. Akciju su organizovali meštani u saradnju i podršku predstavnika mesne zajednice, koji su i sami učestvovali u akciji. Evo, skupili smo se danas ovde na inicijativu meštana sela Milatovca, znači mesna zajednica, nekoliko nas, tu nekoliko iz fudbalskog kluba Budućnost, da sredimo malo centar sela, okolo, da to izgleda malo kako treba. Ukupili smo se ovog lepog dana da malo očistimo i uradimo nešto da se vidi da ima neko živ u selu. Ovde planiramo da uradimo jedan parking veliki sa izlaznim putevima, tako da prvo mora da odradimo ovaj deo ovde, da se očiste ovo granje i ovaj lom i ovi trnjari. Znači, obećavamo građanima da više nikad neće da bude kao što je bilo, znači mora da bude sve bolje, lepše i žešće. Ono što je akciji dalo i najveći pečat jeste učešće mladih ljudi, meštana Milatovca, koji su se maksimalno potrudili da njihovo selo ponovo zasija starim sjajem i pozvali svoje sugrađane da se i oni odazovu sledeći put. Evo, mi kao omladinci sela Milatovca došli smo ovde da se svi okupljeni da pomnemo Milatovcu kako bismo ovo očistili, ovo drveće koje nama smeta. Pozivamo sve koji su dobre volje da dođu da pomognu, da sredimo naše selo. Akcijom su bili zadovoljni i ostali meštani. Evo, slika iza mene govori sama za sebe. Na inicijativu naših meštana organizovali smo jednu dobrovoljnu radnu akciju, pošto u selu već postoje razne aktivnosti, da malo očistimo, da uredimo, da bismo imali lep jedan prostor koji će nam trebati, nadamo se, manifestaciji koju smo imali u prošloj godini, da ćemo naredne godine omasoviti i da će nam trebati parking. I odlučili smo, pošto je ovo neiskorišćeni prostor, da malo sad uredimo, malo u proleće, tako da to idemo. Da vam kažem, drago mi je, puno mi je srce. Ljudi, domaćini, poljoprivrednici ostavili su svoje poslove na njivi u šumi i došli su da pomognu. Ništa lepše od ovoga nema. Veliki pozdrav za sve naše drage Milatovčane. Mi smo se danas skupili da uradimo jednu akciju čišćenja oko doma. Nadamo se da će sledećeg puta biti u većem broju i trebali bi svi da pomognemo ovu akciju. Za sve je to dobro za naše selo, za našu decu, za naš narod. Pozdrav! Sledeća akcija čišćenja biće sprovedena već na proleće naredne godine u susret manifestaciji Milatovac u srcu, a Milatovčani su ovim gestom pokazali da svoje selo nose u srcu ne samo za potrebe odvijanja manifestacije, već su kadri da se sami organizuju i pomognu lokalnoj samoupravi u unapređenju uslova života sela, pre svega učine nešto za sebe i svoje okruženje.